Vidíš, ty sado, ty Putin, co je? Já v něga jela zuby na joku byla. Tuju je děcu zgrabio, da ratuje. Šta će on imati? On će izgubiti, ko izgubiti? Neće sada je bosanci ruke ovako učiniti. Neće Boga. Ima ljudi. A što radi jednoga nečovjeka, ja tam, ja vam, što da gine više? I neka radi šta ko hoće, ali sad ako počinu, sad će biti sveski.